Premijer kaže da je najnesrećnije što se u njegovom mandatu desila svetska ekonomska kriza. Iako je angažovala sve stručne potencijale, vlada, navodi, nije mogla da nađe potpuno rešenje za krizu. Predsjednik vlade napominje da prosečna plata ne pada i da realno raste. To je sad jedan virtuelni svet. Kada pitate čoveka kako živi, on kaže užasno. I ja sam došao do zaključka da su u suštini i statistike i ljudi u pravu, kaže premijer.